Turner, inače rođena je 1939. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Bila je jedna od najpopularnijih rock pevačica, poznata po svojim nastupima i velikim hitovima koji su obeležili njenu karijeru. U svojoj karijeri prodala je više od 100 miliona nosača zvuka, a nagrađena je i sa 12 Grammy-a. Ona ima svoju zvezdu na Hollywoodskoj stazi slavnih i dva puta je uvrštena u rock'n'roll kuću slavnih. E sada, kako se ova vest dočekala u Sjedinjenim Američkim Državama. O tome razgovaramo sa Dejanom Jelačom, glumcem koji nam se uključuje iz Njujorka ovoga jutra. Dejane, dobro jutro. I da li je dobro jutro osvanulo u Njujorku ovoga jutra nakon ove vesti? Pa, uvijek je teško govoriti kad se rastajete sa nekim ljudima koji su obeležili negde i neko vaše vreme u određenom periodu. I jako je teško nekako uvek imate taj osjećaj da znate te ljude. Uvek nekako da ste, da kroz njihov rad, kroz njihovu muziku, u ovom slučaju Tine Turner, imate taj utisak da je poznajete. I nekako vam je ona bila deo i nekog detinjstva, bar mog. I zaista je, ja sam na društvenim mrežama baš sinoć rekao, kraj jedne epohe. Ali stvarno kraj jedne epohe, kad to kažem, zaista je obeležila jedno vreme. I to je onako jedan čini mi se krug Tine Turner koji se završava sa tim velikim, velikim muzičkim imenima koji su nas napustili. I mislim da je to jedan onako, čini mi se, krug koji je gotovo zatvoren ili je pri kraju da se zatvori. Ali Tina je zaista jedna od onih osoba koja je obeležavala u kojoj se videla i prepoznala iskrenost. I ja mislim da sve što je radila, to se osetilo i to se videlo i to smo mogli da vidimo i kroz nje rad i njenu muziku i njene nastupe i njene intervjue i tako dalje. Dakle, zaista 6 decenija karijere i ono što si Olja i rekli, 12 Grammy-a i zvezda na Bulevaru slavnih i jedna od najprodavanijih izvođača u istoriji, neku koju je zaista, opet kažem, obeležio jednu epohu i nekako je mnogo teško reći zbogom ovakvim ljudima i nekom ko je zaista toliko talentovan bio. Mnogo mi je žao što nisam imao tu priliku da je vidim uživo. Eto, to mi je onako, jedna želja mi se ostvarila, jer sam uživo gledao, na primjer, Stevie Wondera kako to radi, a Tina je isto bila jedna od tih koja bi onako baš mi je žao što nisam vidio kako taj koncert i kako ta energija izgleda. Ali zato sam čuo od ljudi koji su bili na njenom koncertu i koji prenose da je to posebna energija bila. Da je to zaista, ona kažu da je na sceni bukvalno ostavila sve i dala sebe 100%. I svaki put je tako bilo. Dakle, svaki koncert koji uradi, 100% energije zapravo. Da, i ta njena energija će ostati nešto zbog čega ćemo je pamtiti, i ta njena kosa ili griva, kako su mnogi govorili, zaista jeste nešto po čemu će zauvek ostati prepoznatljiva. Ali evo, samo u nekoliko rečenica da se osvrnemo na njen život. Dakle, pored ove zaista bogate karijere, njen život nije bio ni malo lak. Pre svega taj prvi brak, porodično nasilje koje je pretrpela i o kojem je javno govorila i, verujem, bila podrška mnogobrojnim ženama koje su se našle u sličnoj situaciji, ali ona je na neki način doživjela taj američki san o kojem svi mi na neki način pričamo. Dakle, od čistačice do svetske zvezde, i jednom je rekla, nije me bilo briga što nemam novca, što moram da čistim tuđe kuće da bih zaradila za život, bila je slobodna. Pričala je o tom odnosu nakon tog braka sa Ajkom. Dakle, ona je imala taj američki san. To je negde zaključak ove priče i mislim da je to ono što bi još trebalo da isti. Pa jeste upravo to, ona je primer tog američkog sna. Zaista imali smo tu onako privilegiju da kroz film pogledamo njen život i kako je to sve izgledalo, i videli smo i taj dokumentarac na HBO koji je bio 2021. čini mi se, i tada se oprostio karijere i rekla je da neće više, da hoće da provede ostatak života pored jezera u Cirihu i tako dalje, i da ne želi prosto ni da se pojavljuje, ni da radi intervjue i tako dalje. Ali ono, opet kažem, nju je obeležila
ta ljubav koju je davala i ta iskrenost koju je imala i koja se prepoznavala. Vi niste to, to ne možete da slažete. Ne možete da slažete kako se osjećate i kroz šta ste prošli. Videli smo kroz taj film kakav je taj život bio i zaista, ako neko zaslužuje takvu karijeru i takav uspeh i takvu ljubav publike, upravo mislim da je to Tina Turner. I mislim da nikada, mislim da smo onako srećni se što smo živjeli zaista u to vreme kad je i ona živjela, ali mislim zaista da jako teško ćemo imati ponovo na sceni, muzičkoj sceni, jednu veliku Tinu Turner. Ja možda i grešim, ajde da kažemo da grešim, pa možda ćemo gledati jednu u budućnosti opet takvu energiju, takvu karizmu, takav način na koji je prezentovala tu njenu muziku i potpuno van serijska. Dakle, jedinstvena, svoja, drugačija i zato je uvek bila broj jedan. I nemate čoveka trenutno, zaista, evo, baš pričam juče sa prijateljima, vi nemate čoveka koji nije voleo Tinu Turner. Mislim, to prosto nemoguće. Koja ti je Olja omiljena pesma? Evo, sad sam htjela naš razgovor da zaključim upravo tim rečima. She's simply the best, tako da, eto, možda tako da zaključim. Meni je pravo. Proud Mary, ima i ono What Got To Do With It, ta je pesma dobra. Onda onaj Golden Eye, to je isto lepa pesma. Dobro, i u tim, zvucima ćemo, verujem, i obeležiti i ovaj dan i odlazak jedne tako velike legende i velike pevačice. Hvala ti, Dejane, mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor.